Gospodin Arsić, koji je predsjednik odbora, je na konstataciju koja inače stoji u izveštaju, koju on mogao da pročita, da je čitao, koji jasno piše da je to što mi tvrdimo da jeste, a to je dakle politički uticaj, on je rekao da mu je vrlo žao zbog toga što je nešto što je trebala da bude stručna analiza i stručni izveštaj pretvoreno u neki politički govor. Tako sam ja otprilike njega razumeo, pozvao obezbeđenje i naravno ja sam napustio, nije bilo nikakvog razloga da se zadržavam na mestu na kome se na takav način, da kažem, diskutuje, na kome se na takav način razgovara i na kome se na takav način odnosi prema nečemu što je jedno važno i ekonomsko, i političko, i finansijsko pitanje. Ali očigledno postoje neke reči koje nije, da kažem, uputno izgovarati u Skupštini Srbije. Na što mi? I neki, pa neke institucije, neki ljudi, neki pojedinci. Nije bilo pominjanja institucije, odnosno pojedinaca, ali je bilo jasno ukazivanje na to sa koje strane došao taj politički uticaj koji je praktično srpski zakon o javnim nabavkama pretvorio u prašinu. To je vlada Republike Srbije. To je njen premijer.